Čekaj, ajde se mi porazgovaramo prvo s njemu. Znači, često se juče čuli iz Australije neki novinar prebacuje Noletu nešto, verovatno ga vezujući za ove prostore, znaš, kao, pa to stil, ne, znaš, oni imaju stalno predumišljaj da mi odavde nešto ne znamo ili da za nekim kaskamo. A onda kad shvate da u stvari sve to što dođe kao uticaj, na primjer, iz Italije, koji su bukvalisti potpuni, pa se malo promeša kroz Španiju koji imaju, mogu to da promešaju, pa ponekad i neukusno, i dođe ovde, oni koji znaju, oni ga tako dobro samljuju da budu negde ispred. E, to je tebi kompliment, a i mislim, Noletu hvala, pre svega za hvala, sport. Hvala, hvala. Pa da, ja to znam da kažem kad se zezamo ovi sa ovim prijateljima, kad smo u gradu, oni kažu, deki, pa šta je ovo, ja, ovaj kažem, hoće tek doći Milano 2026. Tako da, da, nema nikakvih ovaj problema, ali vi ste ipak ikone stila ovoga kako grada, da ne, tako da, da moram to da ovaj priznam i to je lepo ovaj kompliment, ali tema je, da kažem, čekaj, druga. Čekaj, samo reci šta si rekao u ofu, mislim, nije ovo the best of, ovo si jutro s onako, prvo što nisam nagazio puno brzina, što si kažem. Da. Ništa, Jakoljeviću, poražen si u setovima, pa nastavljamo dalje. Da ti kažem, ovo je kao kad oni slavni dođu u VIP delove tribina. Ja sam ovdje na treningu, ovo mi je radno mesto. Tako je. Da vam kažem, ono što možemo da utvrdimo, to je da su teniseri gospoda i da tu postoji, dakle, taj teniski dress code. Yes. A s druge strane, evo, Boško, sad spotičemo se o nešto što juče nismo htjeli baš pretjerano da komentarišemo. Imali smo juče toliko razloga za slavlje, imali smo puno i uključenja i bila su nam sva važna. Imali smo koleginicu, novinarku iz Australije. I onda smo bili dan kasnije, ajde vidimo šta se to piše, i ispostavilo se da je jedan australijski novinar koji je tamo bitan rekao, estetski Đoković nikada neće u estetskom izražaju, ne samo fizičkom nego prosto u tom teniskom životnom stilu, nikada neće moći da parira jednom Nadalu i jednom Federeru. E sad, je li ovo freestyle, slobodna interpretacija ili prosto ajde nađemo dlaku u jajetu i da pokušamo da ga umanjimo na neki način? Pa sigurno je pokušaj umanjenja njegovog lika i dela konstantan i to je nešto što je evidentno kroz da kažem već istoriju Novaka Đokovića, ali to su, evo, to su sada primjeri gdje oni bukvalno nemaju šta drugo da zamere ili da mu spočitaju, nego sad se bave da kako se Novak Đoković oblači. A ja mislim da Novaka Đokovića uopšte ne interesuje ta strana, da kažem, moda i to sve, on je onako... Ne, nije bilo modno, ja mislim da je ovo bilo stilski nekako životni, kao nije to gospodin švajcarac, kao teniser. Pa nije švajcarac, ali je gospodin veći nego... A ja ne znam što je životni stil. Ili veći je gospodin nego što su Nadal i Roger, samim tim što je uvek prema njima davao veliki respekt. I bio je jako sa te strane uviđajan prema njima. Znate, nisi gospodina ko imaš sako, nego si gospodin onako kako se ponašaš i kako odišeš i kako respektuješ svoje protivnike prvo na terenu, a nakon toga i van ovaj terena. Tako da su to neke stvari gdje Australija kao tlo, mislim, to nikad neće moći ni da ovaj razume. Tako da, što se toga tiče, mislim da... A Novak nema problem. Dobar ti je bio ovaj backend, nisam ja to rekao, ali si im lepo prebacio. I znaš što sam teo? Ja mislim da estetika pre svega ide u prilog tome da čovjek govori 4 svjetska jezika. Estetika govori u prilog tome da i kad ga god iznerviraju, na kraju se on zahvali svoj toj publici i pozdravi te navijače. Estetika govori u prilog tome da je uvek odmeren i da se nikad ne razjašnjava sa lošim komentarima. I estetika govori u prilog tome da i oni koji ga ne vole, kad ga upoznaju, to mi je najdraže. Ipak mi Grci, braća, 1000 godina i taj Kirios je priznao da je Novak, da je Nole Šmeker. To mi je nekako ta estetika koju ljudi pre svega treba da shvate u odnosu na neko nasljeđe i onoga što je forma, samo ne suština. E sad... Ajde, ali sad, jutro sam imala slično, ja sam sad krenula iz kontra, ovaj sam već iznervirao što sam pitala to. Ako kuće sam imala sličnu situaciju, ne živimo mi zajedno, nego s drugim čovekom živim i taj drugi čovek je isto tako iznerviran, sedi i gleda 3 tabele i kaže, evo, sve je izašlo, ne razumijem zašto mu osporavaju. Je li ovaj čovjek zaista najveći svih vremena? Jer po tabelama kažu da je dominantan. Pa po tabelama jedna fali. Jedna. Ta jedna tabela fali, to je ovaj Grand Slam. Tako da je sada 22-22. Kada bude 26-7 za Novaka, 23-23
tri, ja još Nadalu još jednu eventualno dajem i to sada moguće da će se desiti na Roland Garrosu, mada smatram da je njegovo telo u jako lošem stanju i da je on sebe izrabio do te mere da više čak ni te medicinske stvari i pomagala koje on konstantno radi, a to svi znamo, ne znam, menjuje krv, pa te hiperbarične komore, pa razno razne stvari. Da, da, za one koji ne znaju. Za one koji ne znaju. On, da kažem, ima državnu medicinsku pomoć. I to su neke dobro, stvari... Dobro, znači, ok, država njegova, pa, to dobro. Su, da, to neke to stvari gde stoji oni staju iza njega. Za one koji ne znaju, koji je najveći problem kada je povreda u pitanju, a vezana za Nadala? Šta je to što onemogućava njega da bude u ovom trenutku 100%? Pa njega onemogućava što je njegovo telo toliko izrabljeno da je svaki segment tela, to su kolena, to je bilo što šta nešto, ali znate zašto? To je zato što Nadal igra takav tenis. Mm-hmm. To je tako, da kažem, velika potrošnja. On je veliki tu radnik. On se toliko istroši na tom meču naspram da, evo, uzemo opet gospodina iz ovaj Bazela, koji je to kao leptir, onako leptir. Dobro, dobro, ima i tu on neke. On se nije toliko kidao, znate. Ajde da budemo, Nadal se kida. I sada, evo, Španci što prave opet, prave novog Nadala, ovog malog Alcaraza, koji je sa 19 godina povređen. Mm-hmm. Znate, to, ali umjesto da nauče da ne prave taj stil igrača, koji, evo, sad je on sa 19, jeste on bio broj 1 do ojuče, ali igrom slučaja. Ali samim tim gde oni prave taj takav stil tenisa, to nije dobro za telo. Znate, Novak je sebe čuva sa tim istezanjima i sa tim nekim raznoraznim terapijama koje on radi. Naravno, ne jede meso, evo već toliko i ne znam, tako neke stvari gde je on ispitivao sebe šta njemu prija. Jer, znate, telo je kao da kažem neka mašina, vi sad ako stavite loše gorivo, vidite da ne ide. Ali je Novak tu toliko inteligentan i toliko je superioran čak i u tom, da kažem, nivou tenisa, jel? Da je on sebi doveo tu situaciju da evo, da kucnem u drvo, nema povrede. Ova zadnja loža je jako neprijatna povreda, ali to je povreda koja se desi, da kažem slučajno, ali to bi se mnogo, mnogo češće dešavalo da on nije toliko radio na svom telu. Da, mi smo vidjeli ovdje neke odbrane kada je Novak u pitanju koje su neverovatne. I stizanje nekih loptica koje prosto su već otišle. Ona je prošla, a ti si je stigao. Ja mislim, ti to bolje znaš od mene. Hoću prvo da te pitam, ali kratko, pošto nam je Semir, pa ćemo da nastavimo razgovor. Daj mi samo malo performanse Alcaraza. Molim te, pošto ti kažeš prvi je stigao, nije to tako, ipak je velika star sa 19 godina biti prvi. Ono o čemu pričaju da ima dovoljno vremena ako bude dobar i da stigne vrhunske rezultate, pa čak i ove trojice. Ono što će mu biti lakše, neće igrati u eri najvećih, mada i ovi koji igraju nisu toliko loši. Koje su prednosti Alcaraza, kratko mi samo reci? Upravo si lepo rekao, Boško, on ima prednost da neće igrati kad odu ovi. Da kažem, veliki on neće igrati u eri kao što su Nadal, Federer, Djokovic i još par njih. Nego će imati, da kažem, lošije protivnike gde će on moći, jer je superioran i mlad je i ima jako dobru igru, moći će da možda osvoji par Grand Slamova, da kažem, lagano. Kao što je pre, ako se setimo, 15-20 godina Federer imao tu neku eru od par godina gde je bio sam, faktički. I onda je on osvojio toliko. Pitanje je da li bi on osvojio od 20, da je bilo non stop ovako. A je li ima ovaj mladić to nešto? Pa ovaj mladić ima to nešto, ali ja mislim da nema šanse da ovo dostigne. Dobro, čekajte ljudi, 19 godina u svakom slučaju. 19 godina, ali gledajte, mene brine što se on povredio sa 19 godina. Dobro, to je moja briga. Ono što je važno, fokus... Španaci, ali smo sportisti, ali... Fokus na ovome što se trenutno dešava i nekako ne bi bilo, pa čini mi se da je i važno da ne propuštamo trenutak. Važno je da uživamo u ovome što je Novak priredio i ovo što je lekcija za sve nas. I imamo na vezi nekog... Mogu da završim samo ovo, da nego što uključimo. Samo još jednu. Pričaj o povredama, pa se tu, ono, kada je Nadal bio jako povređen i kada je dobio turnir, apsolutno nije bilo toliko pisanja. Bilo je, hvala Bogu, tako povređeno dobio turnir. Kada Novak ima povredu i čak ima snimak taj i dobije turnir, onda nije, hvala Bogu, dobio turnir.
možda on baš i nije. Pa gde je tu pravda? Pa nema pravde samim tim što šta god Novak uradi, oni ih ne veruju to. I oni su sad mislili žargonski da Novak folira povredu, ne bili... A što nisu mislili u prethodnom slučaju? Pa zato što Nadal, to ne znam, a njega nekako ne gledaju sa te strane, zato što je Španac, što je, da kažem, njihov zapadnjak, ipak je Novak Srbin i sa ovih je prostora. I ja smatram da je to jedini razlog. Ja ne vidim drugi razlog, jer je, što smo rekli, jako pristojan, Novak uviđajan i to sve. A Nadal je opet taj koji... Ali ja bih pre rekao da Nadal folira povrede zato što, ne znam... A vidimo ga danas, ne može da hoda sutra, a džipa kao zec. Ne, ali ajde da budemo, i mi ovaj kavaljerski da raspoloženi i da kažemo da svako ima pravo i na svoje taktike, u krajnjem slučaju, ljubavi u ratu, sve je dozvoljeno, a ovde čini mi se sve što se dešava radi se iz velike ljubavi. I ono što bih ja voljela da kažem jeste da, to telo je neverovatno, ima svoje performanse i on se bavi čovjek time, jer unapredio je na milion načina i drugi su ga osporavali i ima i taj napitak i ta doktorka Marijana i to su sve pitanja za kasnije. Ali znate šta je ovde kad se zahvaljuje Bogu? Postoji jedna stvar kad je rekao i pokazao i kad je rekao glava. E, ta glava i to srce. I imamo na vezi jednog čoveka koji je sada tu i drago nam je što je danas sa nama. U pitanju je doktor Semir Osmanagić. Idemo do bosanskih piramida, jer smo sa njima razgovarali onog trenutka kada smo očekivali da ćemo slaviti najveću pobedu, a zapravo je bio najveći poraz u Novakovom životu. Kada se desio taj Wimbledon, Novak je uzeo avion i otišao kod vas sada. Imamo drugu situaciju i znate, nekako pravda je možda spora, ali evo i dostižna. Uživamo u ovom trenutku. Vi ste Novakov prijatelj, vi ste čovjek koji je bio uz njega kada ili mu je pružio utočište. Ne znam šta je našao kod vas i o tome smo pričali kada se desio taj poraz. A evo sada, posle najveće pobede, davali ste već izjave. Nas zanima i kako Bosna reaguje na ovu pobedu i kako se vi osjećate. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, Beogradska raja. Ova izraz raja je od Osmanlija 650 godina bio pogrdan, ali pošto u Sarajevu sve naopako, mi smo prije rata upotrebljavali ga, kad nekom hoćemo da kažemo, gdje si raja, gdje si pravi prijatelj. Toga, dobar dan, beogradski prijatelji. Mala korekcija, Aleksandar je došao u visoko nakon poraza u Roland Garrosu na sljedeći dan. Bravo. I vrlo brzo se oporavio i nakon toga je počeo osvajati turnire. Ono što bih rekao, pošto ova dva dana govorite puno o teniskom i sportskom aspektu Novakovog uspjeha, ja bih to malo digao na nivo sociologije, sociološki, društveni aspekt. Novak je puno više od tenisera zbog svoje načitanosti, zbog svoga znanja, zbog svoje inteligencije, zbog svojih izjava i zbog svojih aktivnosti, osobito humanitarnih. Novak je sa Australijom zaokružio nekoliko ciklusa. Prvo jednogodišnji, dakle od deportacije i pritvora u imigracijskom zatvoru, koji je otvorio ranu. A on je kad je došao u martu prošle godine u Visoko, razgovarali smo tih 7-8 dana, to ga jako boljelo. Bukvalno otvorena rana. Došao je ponovo do Prilu, pa je došao u julu da otvori onaj teniski stadion kod nas. To je bila otvorena rana. I sada, nakon odlaska iz Australije, trijumfalnog, ta rana je u potpunosti zacijeljena na najbolji mogući način, a to ga je psihološki jako opterećivalo punu godinu dana. Drugi ciklus, vrlo važan, politikanstvo u sportu. Sjećamo se, Boško, prije 3 godine, kada je Novak imao 17 titula, Poštukarac i Španjolac 20, onda smo govorili, to je glavni kriterij, ko je najbolji igrač svih vremena, jer u tom momentu Novak je tronuo ATP liste, rešao je Federera. Kako se to desilo, da svi pričaju o Grand Slamovima? Informacije dolaze iz jednog izvora, šire se agencijama kao što su Reuters, Associated Press, komercijalnim medijima i najedanput. Mislili su da Novak to neće dostići, dostigao je 20, 20, 20, a onda kad su videli da ide dalje,
nas su onemogućili politikanski. Na Wimbledonu mu ne priznaju 2000 poena, ne može u Australiju, u Ameriku. Uprko svemu, on je završio taj ciklus, pokazujući da kada je najteže, on ima snage da to sve prevlada. I na koncu, sa prijateljskog aspekta, Novak je čovjek koji je sasvim prizemni, koji je vrlo pristupačan, koji, zanemarimo one trenutke kada je na terenu u punom naporu, u normalnom životu čovjek koji je toliko prijateljski raspoložen, koji uvijek razmišlja o drugima, razmišlja kako pomoći. I zbog toga je on najveći. Kada dođete na vrh, onda ste pred pravim testom. Jer imate slavu, imate novac. I on je pokazao da je taj test prošao pomažući teniserima, sportistima, ugroženima, onima koji su u potrebi. Toga ga zbilja smatram iskrenim prijateljem i ovdje će uvijek imati utočište, a toliko sam ja dobio čestitki zbog Novakovog uspjeha, ljudi me traže njegov telefon, e-mail, pa oni nama čestitaju, pa energija piramida, to je prije svega energija Novaka koji se rađa jednom. Koji on u 17. godini, kada se upoznavao sa Jeleninim roditeljima i predstavio se, ja sam Novak Đoković, budući svjetski šampion, to samo govori da je bio svjestan svojih potencijala, a za razliku od mnogih koji ne iskoriste svoje potencijale, on ih ne iskoristio jer je bio fokusiran. Da, evo sad da ne misliš da nisam pazio na času. Ja sam nešto pričao pa tražio neke informacije samo da bi, pozvali smo ti zbog toga što će ti najbolje znati to da opričaš. Stalno nas upućuješ u te situacije da mi toliko toga istorijski imamo ispred nekih drugih, da smo svesni toga, mnogo bi nam bilo lakše da shvatimo gde smo i ko smo. Šta bi ti rekao na tu ideju da nikako ne doživljava priznanje od nekih drugih, jer oni misle da su bolji od nas, bolji od ljudi iz ovog regiona? Kako bi ti to? Priznanje drugih je sekundarno. Ono što mi znamo o sebi, a znamo koliko vrijedimo, je broj jedan. I kada se ponosimo time, onda će nas i... Ja tu ništa ne bi dirao, što kaže Zdravko Čolić u jednoj reklami. Htjela sam samo da vas pitam kad se vidimo. Ne znam da li ćemo prvo vi kod nas ili mi kod vas. Mi smo sad krenuli da radimo, Rasput se završio, znači automatski mi vama upućujemo poziv. Ali planirate Beograd? U martu. U martu. Novak kaže neće balkon, hoće na skijanje, da neće kod vas, negdje ima finih olimpijskih planina. Pa vjerojatno će doći na Jahornu, a to znači kod nas u Visoko. Pozdravite. Puno sreće, zdravlja, pameti, što tamo. Čuvajte se, sve dobro. Vidimo se u martu. Volimo vas puno, prijatno. Da nastavimo sad ovaj razgovor. Ajmo mi opet malo o sportu. Svi sad razmišljaju o tome, a ja stalno pitam, jer kao prosječan gledalac, nešto mi kad sedimo u skafu sve najbolje znamo. Ni ti nam ne trebaš, kao teniski stručnjak. Ja imam utisak, majke mi, da je igrao bolje nego ikada na ovom Australian Openu. Da, činilo mi se. Ponekad, kada gledamo i Novaka, pre toga moja omiljena sportiskinja Jelena, neću da ih poredim uopšte, imaju taj deo igre super, pa onda zapadne u neku krizu, pa to se tu desi, pa on to prebrodi i pobedi uvijek na kraju. Ali sad je bilo tih kriza jako malo, kratko, samo jedan dobijen set od protivnika. Kao da je igrao neverovatno, ono, za neočekivati za ovaj deo njegove karijere. Da, igro je, da kažem, od početka furiozno i pokazao je svima zašto se vratio. Jer nakon te neprijatne situacije od prošle godine, ja mislim da je on možda jedini sportista koji se vratio nakon tog poniženja, mogu slobodno tako reći. I to je bilo jako neprijatno. Ali opet imamo tu situaciju da je Novak takav kakav je, da je on rekao da im nije zamjerio, naprotiv, ali ono što je meni najdraže, jer je on na terenu njima objasnio šta se tu dešava, ko je broj jedan i u teniskom smislu je odigrao fenomenalno, imao je dobre udarce, čak je ovog Ademinora, da kažem, ponizio tako, jer je on imao neke negativne konotacije prema njemu prošle godine. I mislim da je
tu onako najviše emocija dao i gde je rekao kao zašto si baš tako igrao ozbiljno, rekao je zato što sam želeo. Znači, on je želeo da jednog Australijanca malo papapap, što se kaže, da mu da... Ima, znači, malo tog inata. Ima tog malo da. Pa ne, ima inata sigurno, znate... Ali ne, samo još jednu stvar, ne samo inata. Evo sad želim tebe da pitam, kad već razgovaramo, jer ovo, i Boško je rekao, ovo je skoro poluprivatno, da ne radimo, mi bi seli na kafi da pričamo što nam je lepo. Jer svi to rade kod kuće. I Novak je unapredio svoju igru, mi unapređujemo svoj posao. Intervjuje se prevaziđeni razgovor. Možemo sledeći put i kod mene. Nema problema. Htela sam drugu stvar da te pitam. Evo i sada je Semir rekao, oni zaista imaju privatnu komunikaciju i Novak odlazi tamo kada mu je potreban mir, da je, a nije pričao u javnosti toliko o tome, da mu je to što se desilo pre godinu dana bilo strašno i teško. I da mu je zapravo trebao ovaj zaključak i ovakva završnica. Jel misliš da je to sve vreme stajalo, kako je rekao Semir, kao otvorena rana? Naravno, to je, ja mislim, i osnovni motiv bio da se, pa kako da ne, to je osnovni motiv bio da se on vrati tamo i da osvoji. Ja sam znao čim on ide, ja sam rekao, znači nema šanse da ne osvoji turnir. Kogoda je igrao, kogoda on je toliko u sebi imao tu neku energiju, snagu, naravno pametno je teniski odigrao, ali je fenomenalne odluke njegovog tima, moram da pohvalim, gde su odlučili da on ne trenira tokom turnira, što je jako, jako rizično za igrača tog nivoa zbog te povrede, jer njima treba svaki dan da osete loptu, da izađu na teren, tako dalje. Ali on je napravio tu nešto što je bilo neviđeno, da ne trenira ceo turnir i da na kraju odigra fantastično. Ali to je to gde je on pokazao tu neku crtu, da kažem, koja je karakteristična ovde i samo mi tu reč imamo inat i ja. Mislim, ne znam. Neko iz njegovog tima je rekao da je tu bilo 77 nekih intervencija u toku jednog dana. Da, ali to je njegova mentalna snaga da je on svu svoju energiju usredsredio na tu nogu. I on je po ceo dan bio na terapijama. Neko bi rekao, ma ajde, šta sad igraću u sledeće godine. Mislim, ali to je sve upravo Aleksandra. Ja mislim da je sve to zato što je želeo da im pokaže na neki način da se osveti, da ne budemo grubi, ali mislim da je želeo da im pokaže da je on samo teniser, da nije čovjek koji širi zarazu ili tako neke gluposti. Znači, on je došao na teniski teren, osvojio je furiozno, jedan set je izgubio, mogu da kažem za Cicipasa da je odigrao fantastično i da mi je žao što je baš protiv Novaka bilo finale, ali mu želim još puno finala. On je čak samo u dva segmenta lošiji bio, to je heriterni poeni na drugi servis. Znači, odigrao je fenomenalno. Ali eto, to je ta razlika od jedno, dve, tri klase gde je Novak i sa 35 godina iznad svih njih i to je to kada je najteže, Novak igra najbolje. A njima tada pada tonus i taj momentum i oni se tada plaše. Bukvalno se plaše. Toga prati već duži niz godina. Kad je drugima najteže, njemu krene na bolje. Nego ajde stručno o tenisu da pričam, pošto ne razumijem se toliko. Ali ono što mi se čini, znaš, u nekom trenutku taj servis nije bio toliko jak. Znaš, to je bila privilegija Nadala, na primjer. Opet taj neki iznenadni forehand je pripadao ovom Švajcarcu, je li tako? Taj neki, pod tim nekim uglom, sad ga Novak ono radi neverovatno dobro. Ne zna se ko je bolje branio, Nadal ili Novak, ali Novak je prosto svaku loptu negde uzimio. Šta je to što je Novak toliko popravio u ovom segmentu i u ovom trenutku da ga dovodi na ovaj nivo igre? Može ti je lakše da pitaš šta je to što nije popravio. Pa ne, dobro, on je bio superioran, ali sada je još bolji. Da, uradio je i ona. Pa dobro, ja smatram da on još uvek ima mnogo toga da popravi, jer to je jako dobro što on radi na sebi i dan danas. Neko bi rekao sa 22 Grand Slema, ma dosta mi je, ali on je unapredio tokom ovih pauza nesrećnih kad mu nisu davali da igra. Radio je puno na forehandu, to dobro ste primetili to, a servis je unapredio i teniski kolega. Njegov modni, to je teniski. Kolega, smenjamo profesiju. A servis?
servis je unapredio, pa ima jedno godinu i po dana gde baš onako ga unapredio za jedno 20-30% i to mu daje tu situaciju da osvaja lake poene nakon dobrog servisa. I to je nešto gde se on osjeća sada, da kažemo, puštenije, jer je siguran u svoj servis. On nema šanse da izgubi svoj servis. Evo, dao je sada tri break lopte, ako se ne varam, samo. I to je nešto gde još ima napretka, naravno. Servis je početni udarac, jedan od najvažnijih, ali ja mislim da treba da radi na onome što je najbolji na svetu ikada, to je sigurno, a to je return. Što bi rekli laički, vraćanje servisa. E, to je nešto gde je on neprikosnoven. Ja mislim da on radi svaki dan sigurno na nekim udarcima. Zato sam i rekao da je bilo nevjerovatno da nije trenirao između mečeva, gde oni rade na tim tehničko-taktičkim situacijama, gde ubrzavaju neke udarce, gde probaju neke varijante. Ali ipak to je Novak Đoković koji je stvarno, možemo reći, slobodno vanzemaljac. Dobro, ali i da te pitam jednu stvar. Ima neki tekst, juče ga čitao, novinar je pisao. Nikad ne bi bio u timu Novaka Đokovića, ali pohvalno. Kaže, on toliko stvari radi tokom dana da je to potpuno neshvatljivo. Od strategije, preko treninga, preko dogovora, da se taj dan nekako protegne, mogao bi da traje 48 sati. Ono što hoću da te pitam, radio je i sa Bekerom, radio je sa mnogim drugima. Ova kombinacija Ivanišević i Đoković čini se da je delotvorna, da je blagorodna. Balkanska veza. Šta tu ima? Zašto misliš da je dobro? Bio je tu Beker pored njega, pa nije bilo baš... Beker je imao neku drugačiju ulogu, da tako kažem. On ga je unapredio. Ali ovo je neka balkanska veza. Samim tim što je ista komunikacija, isto govorno područje, samim tim su oni bliži i u smislu šala i u smislu, tako je. Ali kad je loše. Svih tih spa i kad je loše, Ivanišević zna da primi tu Novakovu frustraciju. Ali verovatno velika ljubav ide iz toga i rekla bih veliko poštovanje, jer je Goran za njega rekao, ovaj čovjek, ja 4 godine radim sa njim. Goran je sebe, što se kaže, sklonio sa strane. Kako je tenis Srbija Goran? Ma ne, ja znam, ali ajde. Ali gledajte, on je sebe sklonio sa strane sada i stavio se u službu jednog Novaka Đokovića koji je Srbin. A Ivanišević je iz Splita, znate, to je vrlo, da kažemo, situacija. Ukoliko postoji kritično područje i ukoliko postoji jedan deo nekih glava koje su možda uzavrele krvi, hoćeš da kažeš da postoji neko koje u Splitu mogu da mu kaže šta ćeš ti tamo, njemu da pomeš. Oni su ga sad i osudili, hrvatski mediji su opisali zašto to Ivanišević trpi kao frustracije od jednog Srbina, ne znam, tako da. A dobro, to su glupi natpisi koji nemaju veze sa tenisom niti sa bilo čim. I to je samo jedan mali procenat tih koji tako piše. Ja mislim da je najbitnije to što pričaju isti jezik, imaju isti način šala, iste stvari žele, imaju... Isti su da kraju krajeva život prošli. Pa iste psovke. Evo da vam kažem, to nije tačno. Kažu da u nekim sportovima grupnim i gde nema ljudi s našeg regiona, kad ljudi hoće da se vređaju, onda potegnu, jer tu smo baš onako... Svetski šampioni, nema šta. Nego da pitam drugu stvar. Postoji sad još jedna jako važna situacija, a to jeste, rekao je Semir, politikanstvo je bilo. Pa kad je došla situacija da će Novak da zahuktala se mašina, da će da se pređe taj 20. broj, krenula je zabrana, deportacija, a potom i nedozvoljavanje ulaska. Amerika je u pitanju i kažu da se US Open oglasio i da će verovatno dozvoliti Novaku da igra. Ja sam vidio drugi tekst, da njihova zabrana traje do ne znam do kada. Zabrana traje 10. aprila, a samim tim Novak ne može da učestvuje na Indian Wellsu i na Majamiju. Što je tokom marta, ali US Open je zadnja nedelja avgusta, početak septembra. Smatram da do tada ima puno vremena i mislim da će Amerikanci da skinu. Mislim, neće oni Novaku dati nikakvo izuzeće, niti šta. Jer ja mislim da oni ne funkcionišu tako da njih to ne interesuje. Nego će prosto da ukinu. Znači, šta je u stvari cela poenta?
zabranjeno je sportistima koji nisu Amerikanci, koji nisu vakcinisani da uđu na američko tlo. Da li se zvao Novak Đoković, Boško, Aleksandra, Dejan, za sve je isto. Znači, to je jedan jedini, da kažem, to je kao, pa to sve glasa, jel, na nekim njihovim onim, kako se to zove, skupštinama, ne znam, i oni će, ja mislim, do tad ukinuti to. To sad mi pretpostavljamo, a da ne pretpostavljamo, ali daleko je. Hoću samo da te pitam za tu sliku. Pre toga imamo Wimbledon 1, to nam je 23. To nam je 23, Roland Garros. Pa vidite, ako Nadal bude zdrav, ja bi mu dao barem pola-pola sa Novakom. Jer smatram da je Novak trenutno u spektakularnoj formi i ima tu energiju koja je trenutno, ja mislim, možda najbolja ikada. Jer ja smatram da je ovaj meč koji je odigrao sa Cicipasom bio najveći meč u njegovoj karijeri i najvažniji. Po meni, ovo je najvažniji meč, ovo je 22. Ok, taj prvi Grand Slam, a mi smo znali da će to ići, ali ovo je nešto što je do sada najvažnije i sad ima, što se kaže, otvoren put da napravi istoriju. Ali ja smatram da istorija mora da se tera do jedno 27-8, ako ne i 30, da bukvalno nikad niko ne može da ga stigne i da više ne pričamo na te teme koje najbolji komplikovali s tim brojkama što se nas tiče. Nikad niko ne može da ga stigne danas. Pa dobro, ali mi smo tu zato što to moramo da se branimo. Ja ću neko svakodnevni reći da kažem, ako Bog da, bit će tako. Pa i on se Bogu zahvalio i rekao. Tako je, ali kad ti kažeš malo pre da dođete kod mene, gde si ti, šta radiš sad u ovom trenutku? Da, ja sam ranije radio sa Jankom Tipsarovićem na njegovoj akademiji, bio sam i u Teniskom savezu koordinator za razvoj tenisa i više nisam u tim strukturama. Sad radim za sebe, imam svoju školu, to je teniski klub Ušće na Novom Beogradu i radim u dve privatne škole, tako da kada sam malo se prebacio na neke druge stvari. Jasno, pa nisu druge, to su prve. Mislim, ako želimo da imamo neke nove naraštaje kao što je Alcaraz, to su prve stvari. Ja želim da omasovim tenis i bavio sam se time 6 godina u Savezu i imali smo super rezultate, ali dobro, šta se desilo, desilo, idemo dalje. Čekaj, jednu stvar da te pitam. Obzirom da to jeste ideja i obzirom da nikada više dece roditelja pre svega nije želeo da im deca treniraju tenis, a i nije bilo više, što je više ljudi iz masovnosti, može da proizvede neki kvalitet. Ima li ga? Mislim, ima sigurno, jer vidimo toliko tih momaka koji su tu bili na korak da budu u prvih 10, nije se desilo, možda će se desiti. Kako je stanje? I pre svega me interesuje kako je stanje u tom ženskom tenisu, sa time da završamo. I znaš kako? Kažu, Novak je najbolji u tenisu, došao na čovjeka sa koga kažu, on je najbolji u advokaturi svih vremena ovde na ovim prostorima, pohoćemo i s njim da pričamo. Sa druge strane, znaš šta, ideja, pravoslavni narodi bili super jedan uz drugog ovde na ovom finalu. Njegov narod nekako povezuje ova dva naroda, pa ćemo to nekako da uvežemo i da pričamo, a i serije je u pitanju. Slažem se. Dakle, Toma Fila dolazi, ali evo završna reč, gospodine, dakle, kao u sudnici. Evo završna reč. Završna reč. Pa imamo talente, imamo decu koja su, da kažem, to pričamo od 14 do 17, 18 godina, imamo i par dobrih dečaka i par dobrih devojčica i tu je Novak pomogao, Janko, oni njima daju... I Jelena i Ana, on je rekao njegova omiljena, Jelena moja omiljena. Tako je, da. Ali ženski tenis nam malo, da kažemo, štuca sada, ali idemo i ka tome... Je li jedna od najvećih odbrani bila Jelena Janković? Jeste. A pri tome, taj sad artistički pristup tenisu i kad gubi. Jel ja sad treba da uletim za Anu Ivanović? Treba, i nju volimo. Imam i tu fakte, nego čeka nas. Doći nam ponovno. Vrlo rado, bilo mi je jako prijatno i hvala vam na ovaj pozivu. I izvini sledeći put. Da ste pravi i profesionalci. Dolazim u šorcu i majicu. Ne, nego sledeći put onda vidiš ti kad se on skoska. Da, moramo da napravimo meč taj. To je to. Mi sada slušamo pesmu Tošete Proeskog. Ima to i neke veze sa našim sledećim gostom, on će nam reći kakve i zašto, ali u svakom slučaju nastavljamo u ovom, čini mi se, dobrom maniru da pričamo lepo sa aktuelnim, adekvatnim ljudima koji imaju što da kažu. Ovaj čovek, ne umanjujem ono što si nam ti rekao ovde, ali toliko stvari je zatekao, bio u toliko prelomnih situacija,
u mnogo čemu je dodao neki svoj začin, tako da hoćemo sve sada da raščivijamo ovde i to mislim da ima neke veze sa izrazima iz tog nekog dela sveta, tako da Toma Fila nam dolazi, tebi hvala puno, pričali o najvećem Novaku Đokoviću, idemo na pesmu, to što je proeskog. Hvala vama.